najvažniji iz protekle nedelje. Pad cene kukuruza. Registrovana cena suncokreta rod 2016. Pad cena na svetskim berzama. U proteklih nedelju dana na produktnoj berzi u Novom Sadu registrovan je pad robno-berzanskog prometa. Na pad prometa najviše uticaja je imalo smanjeno interesovanje za kupovinu pšenice zbog rekordno niskih cena hlebnog zrna na svetskom nivou. Globalna hiperprodukcija pšenice prouzrokovala je pad svetskih cena iste na najniži nivo zabeležen u poslednjih 10 godina. Tržište soje takođe bilo zapostavljeno tokom nedelje za nama, iz prostog razloga što kupci nisu imali preke potrebe za nabavkom soje starog roda, očekujući pristizanje novog roda i nešto niže cene. Kukuruzom je, nakon prošlonedeljnog cenovnog buma, trgovano po nešto nižim cenama u rasponu od 20 do 20,20 dinara po kilogramu bez PDV-a. Kako se primiče jesenja berba novog roda, tako cena starog roda polako klizi nadole, iako i dalje na veoma visokom nivou od preko 20 dinara po kilogramu bez PDV-a. Ove nedelje je svakako, sa aspekta domaćeg agrara, bilo najzanimljivije tržište suncokreta. Novi rod je pristigao i prve količine zrna su početkom nedelje prometovane preko produktne berze u cenovnom rasponu 34 do 34,60 dinara po kilogramu bez PDV-a. Na Čikaškoj berzi cena pšenice je na najnižem nivou od leta 2006. godine, a kukuruz od septembra 2009. U odnosu na prošlu nedelju pšenica je jeftinija za 8,23%, a kukuruz za 3,83%. Cena soje takođe nastavila sa silaznim trendom.